Kuhinja Novopazarskog Crvenog krsta radi čitave tri decenije. U početku je stotinak ljudi dobijalo besplatnu hranu, a sada ova humanitarna organizacija ima 1300 korisnika. Mnogima je obrok koji se ovde sprema jedini tokom dana. Ovo je jedna od najstarijih kuhinja na prostoru bivše Jugoslavije. Jeste. Naša kuhinja je druga posle Beogradske koja je počela sa radom septembra 1992. godine. Tada smo krenuli sa 100 korisnika jer smo u tom trenutku zbog tih ratnih sukoba i dešavanja, znati sami, na prostoru bivše Jugoslavije, osetili smo potrebu za otvaranjem ovog vida pomoći siromašnim ljudima. Tako da, evo, iz godine u godinu taj broj je, nažalost, rastao i trenutno imamo 1300 korisnika. Šta se ovde se sprema? Kako funkcionišete? Ko vam pomaže u svemu ovom? Pa šta se sprema? Sprema se sve ono što se i praktično kod kuće sprema. Trudimo se da stvarno to bude kvalitetno i spremljeno i da to bude ukusno. Sve kupujemo, znači, od sve začina isti način, isti postupak kao kod kuće što se sprema, samo normalno u većim količinama. Dnevno tu se spremi 650 do 700 kila hrane. Normativ za jednog korisnika je pola kilograma kuvane hrane i pola hleba. Tako da, nažalost, ove dve godine zbog korone korisnici ne mogu da koriste ovde trpezariju, nego svi nose posude ovde. Preuzmu hranu i hleb i nose svojim kućama. Normalno, uvek se sipa više jer uvek hrane ima. Desi se da neko zbog bolesti ne može da dođe, tako da taj deo gledamo da ne bacamo, nego uvek damo više korisnicima da se to podeli sve. Ko vam je donator? Kako obezbeđujete sredstva? Pa donator je Vlada Republike Srbije za 8 meseci. Preostali deo, i mogu da se zahvalim gradskoj upravi i gradonačelniku, jer ima veoma veliko razumevanje za potrebe naše kuhinje, tako da pokrivamo i tih 4 meseca da naša kuhinja, znači, neprekidno od 1992. radi bez jednog dana prekida.